Ruzmarin za janje moje. Senka sam danas kao i juče, ona koja više govoriti ne ume. Tebi previše bezlično za svetla velegrada, za bulevare i bukete jorgovana u majske dane. Senka sam što se prošetala tvojim samačkim sobama, da ti maštu razbukta kad druga ne može. Fleka sam na suknji prelepe stjuardese, što ti skupa pića poslužuje. Nema me u tvom krilu na koje jeftin pepeo ne pada, na tvojim rukama što ih svilenim rukavicama samo kobajagi živo dodiruje. Lepše ti pevaju ptice iz kukavičjih jaja izlegle. Ptica je bela odletela sa tvog ramena da ti ne remeti put na kojem neke druge radije dočekuješ. Jedno je reč, a život je drugo. Moje ljubavi i moja tugo, ti se meni ne raduješ. Ako su tvoje sve, ja onda nisam ničija. Uzalud se mojim bolom naslađuješ, ne verujem ti, jer me nikad nisi u mrak odveo. Ne verujem ti, jer me nikad nisi poljubio. Žena sam, ima malo ponosa, neću da budem smešni vodonoša. Ili jesam, ili nisam tvoja voljena, pa nek se svet raspukne, nek mi srce prepukne. Ako me ne voliš, ne voli me, ne boli me.